Dobar dan svima koji su pokucali na naša otvorena vrata i istovremeno izvinjenje što ste morali malo da sačekate ispred, iako su vrata uvek otvorena za vas. Danas ćemo razgovarati o tome kako se dokazuje nečija krivica i kakve su posledice njenog utvrđivanja. Pojmevi krivice, kriv je, nije kriv, nevin je, svi koristimo veoma često u svakodnevnom govoru. Nekada s pravom, a nekada u ne tako zanemarljivom broju slučajeva, sasvim bez osnova. Oni malo pedantniji pravnici među nama bi rekli da skoro svakodnevno vređamo neke od osnovnih postulata krivičnog postupka i prava koje su garantovane okrivljenima u njima. To su istovremeno i razlozi koji su s pravom ovu temu kandidovali za današnji skup. Kao što vam je poznato, ovaj događaj se održava u okviru jednog šireg programa pod nazivom Otvorena vrata pravosuđa, koji sprovodi organizacije civilnog društva, grupa od 27, u saradnji sa sudovima i tužilaštvima širom Republike Srbije. Zbog situacije koja je svima nama poznata, pandemije koronavirusom, susrećemo se na ovaj način sa velikim žaljenjem preko platforme Zoom. Ranije smo se viđali uživo, bilo je neposrednih kontakata i razmene mišljenja i iskreno se i ja kao moderator ovog skupa i organizatori nadamo da će se ova situacija prebroditi, da će pandemija postati polako dojenjava i da ćemo uskoro imati priliku da se ponovo neposredno sastajemo. Današnji program se istovremeno emituje uživo na Facebook stranici Otvorena vrata pravosuđa. Ovaj program se realizuje na druge, možda nekim generacijama bliže i zanimljivije načine, kroz zanimljive blogove koji se objavljuju na web i Facebook stranici Otvorena vrata pravosuđa, zbog čega pozivam sve zainteresovane da ih pogledaju. Otvorena vrata pravosuđa i današnji skup su samo jedan u nizu, s obzirom da će i posle ovoga skupa nastaviti da se održavaju Otvorena vrata pravosuđa posvećena nekim drugim podjednako važnim i interesantnim pitanjima. Naši današnji sagovornici koji se sa pitanjem krivice i njenog dokazivanja suočavaju svakodnevno u svom poslu su tu kako bi obezbedili da se ova tema sagleda iz više uglova. Sa nama su danas tu gospođa Rada Gočmanac, sudija ili kako neki drugi vole da kažu sutkinja Osnovnog suda u Kruševcu. Dobar dan. Gospodin Ivan Dužlevski, zamenik javnog tužioca u drugom osnovnom javnom tužilaštvu u Beogradu i gospodin Dušan Mitić, advokat. Meni je pripala čast da moderiram ovaj skup i moje ime je Robert Cepi iz Transparentnosti Srbije. Na kraju ovog uvodnog izlaganja, a pre početka zvaničnog dela i pre nego što dam reč uvodničara, samo nekoliko tehničko-organizacijnih napomena. Današnji skup je podeljen i zamišljen da bude podeljen u dve celine. U prvoj, naši sagovornici će biti uvodničari i predstavit će nam svoja izlaganja na zadatu temu. U drugom delu skupa planirano je da se održi diskusija. Zbog toga podsjećam i pozivam sve zainteresovane da svoja pitanja i komentare mogu postaviti u rubrici komentari na Facebook stranici Otvorena vrata pravosuđa. Na neka od pitanja ćemo uz pomoć naših sagovornika pokušati da odgovorimo tokom diskusije. Sada bih želeo da pređemo na zvaničan deo ovog skupa i pozivam naše današnje sagovornike da predstave ukratko svoja razmišljenja o današnjoj temi. Ukoliko mogu da zloupotrebim moju funkciju moderatora i moj položaj, ja bih gospođu Gočmanac zamolio da nam nešto kaže na temu šta je to krivica, s obzirom da smo svi sigurni da postoji različita viđenja krivice, a njena tumačenja između opšte javnosti i stručne javnosti i sumnja je sigurno velika. Koleginice Gočmanac, izvolite, molim vas. Dobar dan, hvala vam. A kada govorimo uopšte o krivičnom zakonodavstvu i o zakonu o krivičnom postupku, zakoniku o krivičnom postupku, ono što ta materija vrlo tangira široku javnost, zato što oni ljudi koji dolaze pod udar krivičnog zakonodavstva, njima budu uskraćene neka prava i mogu da budu lišeni slobode u nekom dužem vremenskom periodu i mnogi ljudi su zbog iz tog razloga i jako zainteresovani za ovu vrstu, ovaj deo zakona uopšte. Zakonik o krivičnom postupku utvrđuje pravila čiji je cilj da niko nevin ne bude osuđen, a da se učiniocu krivičnog dela izrekne krivična sankcija pod uslovima koji propisuje krivično zakonodavstvo, a na osnovu zakonito i pravično sprovedenog krivičnog postupka.
Sada, u samom krivičnom postupku i tokom trajanja krivičnog postupka postoje različite faze u kojim fazama i različiti su akteri, različiti akteri učestvuju i u tim određenim fazama postupka različite funkcije su kako javnog tužioca, tako postoji suda i advokata kao branioca okrivljenih. Ono što bih istakla, to je da je zakon o krivični zakon Srbije pisao šta je krivica i šta je krivično delo. Niko ne može da bude osuđen za krivično za delo koje nije zakonom propisano kao krivično delo. U toku dokaznog postupka koji se sprovodi na glavnom pretresu pred sudom, a u kom na glavnom pretresu učestvuju tužilac, okrivljeni sa braniocem, uglavnom kao stranke u postupku, sprovode se dokazi na osnovu kojih sud utvrđuje da li je neko ko je po optužnom aktu tužioca izvršio krivično delo koje mu se stavlja na teret. Ako jeste, zavisno od stepena njegove krivice, težine izvršenog dela, potom po zaključenju glavnog pretresa određuje i sankciju koja je propisana zakonom u razmerama koje su zakonom i propisane i predviđene. Ono što je, znači sud ima najaktivniju funkciju u toku glavnog pretresa. Znači onda kada tužilac, uglavnom je to javni tužilac, podnese na osnovu prethodno sprovedenog postupka koji je tužilačka istraga i koji tužilac provodi, podnese optužni akt sud. Kada sud potvrdi optužnicu, ukoliko se radi o optužnici ili bude optužni predlog ili ako privatni tužilac recimo podnese privatnu tužbu, kada to dođe u sud, onda je aktivna uloga suda kada se zakazuje glavni pretres i tada takođe tokom glavnog pretresa tužilac koji je stranka u postupku i okrivljeni sa braniocem koji su takođe stranke u postupku imaju određena prava koja su propisana zakonom. Mogu da predlažu dokaze, da na osnovu tih dokaza tužilac potkrepljuje svoje optuženje kako bi se u krajnjem ishodu dovelo do osuđujuće presude, a okrivljeni i njegov branilac predlažu dokaze na osnovu kojih bi se utvrdilo da krivično delo koje se optuženom i okrivljenom stavlja na teret nisu izvršili, nije izvršio. Sud je taj koji meri kakva je težina tih dokaza, kakva je validnost tih dokaza i na osnovu onoga što je tužilac na glavnom pretresu uspeo da dokaže i da potkrepi dokazima navode iz optuženja ili pak branilac ukoliko su njegovi dokazi takve jačine da mogu da opovrgnu navod iz tužilaštva i tužioca, možemo da dođemo do toga da bude ili osuđujuća ili oslobađajuća presuda. Hvala gospođo Kučmanac. Producent filmske industrije, svi smo nekako rasli sa tim da je utvrđivanje i dokazivanje krivica merilo uspešnosti rada javnog tužioca. Oni sa malo više skepse u rad našeg javnog tužilaštva kažu nekada rezignirani da se javni tužioci trude da svojski ne dokažu krivicu. I ja jedva čekam da iskoristim priliku da čujem šta čovek koji se svakoga dana susreće sa tim zadatkom ima da svima nama da kaže. Gospodine Dužlevski, izvolite, molim vas. Dobrte, evo ja u moje ime da se prvo zahvalim organizatoru na prilici da učestvujem u ovakvom vidu
emisije i da pozdravim naravno sve naše slušalce i gledalce. Pa ovako, kad kažemo nešto o dokazivanju krivice, to je jedan dosta širok pojam. Moram da kažem da je to i suština posla kojim se bavi svaki javni tužilac. On provede čitav svoj radni vek dokazujući nečiju krivicu, utvrđujući, dakle, krivično pravno relevantne činjenice. Zapravo, mi tu, kada govorimo o samom dokazivanju krivice, mi zapravo mislimo na dokazivanje, šta je predmet dokazivanja, to je regulisano zakonom, naravno, mislimo pre svega na dokazivanje obeležja konkretno krivičnog dela. Kažemo da u tom smislu je krivično delo ono koje je predviđeno u zakonu, koje je protivpravno i koje je skrivljeno. Dakle, krivica je tu suštinski samo jedan element krivičnog dela. Što se tiče, da kažemo, elemenata krivičnog dela, oni su opšti, karakteristični za svako krivično delo i upravo sam ih naveo i postoji posebni elementi svakog krivičnog dela. Naprimjer, kod krađe bi utvrđivali nameru za prisvajanje, za pribavljanje protivpravne imovinske koristi i druge, dakle, određene elemente. Što se tiče samog postupka dokazivanja, on u suštini podrazumeva, to je jedan širi opet pojam, podrazumeva dakle prikupljanje dokaza koje je prema sadašnjim zakonskim rešenjima gotovo u potpunosti u rukama javnog tužioca. On naravno za to može da računa na pomoć pre svega policije, ali i nekih drugih državnih organa, pa i samih građana. Zatim podrazumeva izvođenje tih dokaza, što opet je pre svega uloga suda. Sud to čini po pravilu na predlog stranaka, mada u nekim situacijama, naravno, kada smatra to celishodnim, sud može učiniti i sam. I također pod dokazivanje može da se podrazumeva i ocena samih dokaza, što je naravno opet može da se vrši samo od strane suda. Teret dokazivanja optužbe svakako je na tužiocu i to su one ključne izmene koje su došle sa novim ZKP-om, koji više i nije tako nov, primenjujemo ga skoro 10 godina, koji sada ulogu tužioca baca u prvi plan, ako tako smijem da kažem, malo se naravno i pristrasan, to je, da kažemo, jedan procesni subjekt koji se javlja i pre formalnog početka krivičnog postupka u onom prvom prikupljenju prvih informacija o krivičnom delu i njegovom izvršiocu do, da kažemo, i poslednje faze postupka, do dakle glavnog pretresa, pa samim tim žalbenih postupaka i postupaka po vanrednim pravnim lekovima. Da to nije baš tako, naravno, i da i sam zakonodavac nije predvideo ulogu sudije više kao jednog arbitra, kako se na prvi pogled čini, jeste i to što je sud ipak svaku svoju presudu mora da zasnuje, dakle, na jednoj savesnoj, brižljivoj i nepristrasnoj oceni svih dokaza koji su izvedeni na glavnom pretresu, dakle pojedinačno i u njihovoj međusobnoj vezi, a takođe i jedan od razloga za žalbu koji je ostao u ovom zakonu koji primenjujemo jeste i razlog za nepotpuno i nepravilno utvrđeno činjenično stanje. Tako da s te strane imamo i svaki sudija će to imati u vidu da mu ne bude ukinuta njegova presuda. Uz to, ukoliko se i okrivljeni, odnosno njegov advokat, odluče za jednu aktivnu odbranu, tako da iznose, dakle, svoju odbranu negirajući krivično delo, oni takođe mogu da učestvuju u dokazivanju, u aktivnoj ulozi, da predlažu, dakle, konkretne dokaze i predlažu, dakle, utvrđivanje relevantnih činjenica. Što se tiče situacije kada govorimo o priznanju okrivljenog, želeo bih da kažem da je tu sada zakon predvideo da se drugi dokazi izvode samo ukoliko sud sumnja u istinitost takvog priznanja, odnosno ukoliko je ono nepotpuno, nejasno ili protivrečno drugim dokazima. Važno je znati da se ne dokazuju opšte poznate činjenice, da se ne dokazuju činjenice, dakle, koje okrivljeni sam priznaje, opet ukoliko to nije u suprotnosti s drugim dokazima, i takođe one koje nisu sporne među samim strankama. Voleo bih da naglasim da mi u javnom tužilaštvu, znam da javnost percepira javno tužilaštvo uglavnom po ranijem modelu jednog strogog prekog suda, jednostavno sa izmenom takve procesne uloge i prelaskom pre svega faze istrage, onih nadležnosti koje nekad imao istražni sudija,
u ruke javnog tužioca, nekako smo i menjali svoju svest, tako da sada kao organ postupka i tekako se staramo o pravima okrivljenih. U tom smislu, dakle, treba imati u vidu i osnovna ustavna načela i međunarodne standarde koje sam siguran moje kolege u tužilaštvu i tekako o tome vode računa. Pre svega, dakle, zabranjena je svako mučenje, nečovečno postupanje i ponižavanje okrivljenog, iznuda iskaza tokom postupka, treba poštovati njegova neka osnovna elementarna prava, kao što je pravo na jezik, na pravično suđenje, dakle, da se može suditi samo za delo koje je predviđeno u zakonu i takođe da se ne može dva puta suditi o istoj stvari. Što se tiče samog dokazivanja, dakle, ove krivice, sad je ona različita kroz različite faze postupka. Ja se neću ovde previše zadržavati, ali zbog jednostavno vremena koje je na raspolaganju, ali svakako da je suština, bar onako kako ja doživljavam moju ulogu javnog tužioca u postupku, to je jedan vrlo bitan segment, to je taj predistražni postupak, znači predistražna faza postupka u kojoj je postupanje tužioca izuzetno važno. Mi u tužilaštvu kažemo da u toj fazi već prikupljamo dokaze za osuđujuću presudu i ukoliko nam tu neki dokaz izmakne, po pravilu da nećemo kasnije moći da pribavimo. U tom smislu tužilaštvo ima, da kažemo, jednu lepezu ovlašćenja koje mu zakon daje. Naravno, u praksi je sad diskutabilno da li su ta ovlašćenja zaista takva i shvatam da rizikujem da sam sebe dovedem u situaciju da pravdam postupanja tužilaštva u nekim predmetima koje su označene za javnost, ali u svakom slučaju, dakle, tužilaštvo može samo da pribavlja podatke, može da poziva građane, dakle, da od njih prikuplja potrebno obaveštenje ili da za to podnosi zahteve, pre svega da kažemo policiji, što je najčešći slučaj, ili drugim državnim organima. U tom smislu, odnos policije i tužilaštva je jedno posebno pitanje i ja predlažem našem organizatoru možda da je jedna od ovih emisija posveti posebno tom odnosu koji je ključan, čini mi se, upravo za ovu fazu krivičnog postupka, za većinu, da kažemo, predmeta, odnosno ishoda koji zavisi upravo od tog odnosa. Sad ja bih mogao da nastavim dalje priču, naravno, na ulogu tužilaštva i kroz dalju fazu. Pre svega, ovde se, mislim da će kolega advokat verovatno više insistirati na tome, o posebnim pravima koje ima svaki okrivljeni i pre svega pravo imamo i obaveznu odbranu i pravo na advokata i slična druga prava koja su predviđena i garantovana zakonom. U fazi istrage to je sad već jedna formalnija faza koja se preduzima kad postoje osnovne sumnje da je neko lice učinilo krivično delo ili protiv nepoznatog učinioca. To je faza kada sama sada već odvijanje ovog postupka postaje formalno u tom smislu što tužilac ima obavezu da o pokretanju tog istrage obavesti okrivljenog i njegovog advokata, da mu omogući neka prava, pre svega pravo na odbranu i u tom smislu takođe i sam okrivljeni ima pravo da prisustvuje dokaznim radnjama u fazi istrage. To su, dakle, dokazne radnje ispitivanja svedoka, veštaka, uviđaja i, da kažemo, druge radnje. Završio bih samo još s tim da svaki tužilac, barem onim ozbiljnim predmetima, mora da ima jedan odgovoran pristup prema ovim fazama, odnosno dokazivanju krivice, već od samog početka građenja predmeta. U tom smislu se obično planira sprovođenje svake dokazne radnje, pravi se, da kažem, jedna posebna lista svedoka koje treba ispitati u predmetu, potencijalnih osumnjičenih, njihov odnos međusobni i naravno relevantni propisi koji su od značaja za sam slučaj. Toliko od mene za početak. Hvala najlepše, kolega Dužlevski. Kolege predstavnici suda i tužilaštva su uprošćeno rečeno predstavili kako izgleda teret dokazivanja nečije krivice i ja sam siguran da kolega Dušan Mitić, koji je advokat i branilac okrivljenih, ima svoje mišljenje. Pa bih vas, kolega Mitiću, zamolio da nam kažete gde vi tu vidite svoju šansu i normativno i praktično koje slabosti, a koje prednosti
sadašnjeg krivičnog postupka vidite. Izvolite. Roberte, zahvaljujem. Poštovanje pre svega svim učesnicima, a onda i svim pratiocima ovog webinara. Ovo je meni drugi put da učestvujem u ovakvoj formi i čast mi je i zadovoljstvo da mogu učestvovati, predstaviti, približiti jednostavno građanima, pratiocima samu strukturu krivičnog postupka sa aspekta, odnosno iz ugla advokata, a taj ugao advokata ovako postavljena tema baš odgovara uglu jednog advokata, zato što kako se dokazuje nečija krivica ili nevinost podrazumeva upravo ono što i jeste funkcija i uloga advokata u krivičnom postupku, jer se advokat može javiti bilo kao branilac okrivljenog, a može se javiti i kao punomoćnik oštećenog ili punomoćnik privatnog tužioca. Dužan sam da napomenem, kolega Ivan Duzlevski je to pomenuo u svom izlaganju, 2013. godine je došlo do jedne tektonske promene u strukturi krivičnog postupka kod nas. Mi smo nekih 150 godina od kad je ustanovljena krivična procedura zakonom u Srbiji imali takozvani inkvizicioni, odnosno istražni krivični postupak, gde su uvodne radnje, odnosno prethodni krivični postupak bio u rukama istražnog sudije, gde je bukvalno sud određivao čitav posao oko rasvetljavanja krivičnog dela do nivoa verovatnoće da je neko lice počinilo krivično delo i da to bude spremno za glavni pretres, odnosno za suđenje. Sad je taj deo posla u rukama tužilaštva, tako da je sad maltene i uloga tužioca dvojaka. Tužilac je nosilac predkrivičnog postupka i istrage, dok se u fazi glavnog pretresa javlja kao stranka. S druge strane, to je malo promenilo položaj i ulogu oštećenog u krivičnom postupku. Dakle, žrtva krivičnog dela je po odredbama starog zakona imala mnogo veće prava nego što ima sada. Govorim iz ugla punomoćnika, potencijalno punomoćnika oštećenog u krivičnom postupku. Kao punomoćnik oštećenog, advokat nema neku bitniju funkciju, obzirom da su položaj procesna ovlašćenja oštećenog bitno smanjena. Dakle, oštećeni se može javiti, može zastupati optužbu samo u situaciji ukoliko javni tužilac posle stupanja optužnice na pravnu snagu od nje odustane, što je praktično situacija koja se veoma retko javlja. O tome će sudija i tužilac malo više moći da kažu. Dok, s druge strane, što se tiče uloge advokata kao branioca, ona je mnogo značajnija u krivičnom postupku, upravo iz razloga što je stručna odbrana pre svega pravo okrivljenog. S druge strane, verovatno 90% krivičnih postupaka koje vide suđenje, veoma retka situacija da se okrivljeni brani sam. Dakle, okrivljeni ima pravo na branioca od trenutka kad bude okrivljen, kad mu bude saopšteno da se on smatra osumnjičenim u krivičnom postupku. Ono što treba razlikovati jeste situacija takozvane obavezne odbrane, kao i odbrane siromašnog. Dakle, obavezna odbrana je ono što se naziva odbranom po službenoj dužnosti, žargonski, što ljudi znaju kao branioca po službenoj dužnosti. Te se situacije dešavaju ukoliko se radi o krivičnom postupku koji se vodi za krivična dela gde je zaprećena kazna zatvora od 8 godina ili teža kazna. I ima još nekoliko situacija, ali najznačajnije od njih ukoliko se okrivljenom određuje pritvor kao mera obezbeđenja prisustva. Tako da u toj situaciji je odbrana obavezna po zakonu. Dakle, ono što treba razlikovati jeste obavezna odbrana i odbrana siromašnog u tom smislu da to nisu isti instituti. Ljudi obično mešaju pa misle ukoliko upravo o ovome, Roberte, o čemu ste malo pre govorili pod utiskom američkih filmova, ukoliko okrivljeni nema dovoljno sredstava, bit će mu određen branilac po službenoj dužnosti. Ne, kod nas je pravilo da se, znači, po zakonu da mora postojati, znači okrivljenom mora biti postavljen branilac od početka do kraja postupka u situaciji gde je zaprećena kazna zatvora preko 8 godina, nezavisno od imovnog stanja okrivljenog lica. Institut odbrane siromašnog je nešto drugo. Znači, branilac siromašnog može biti određen na zahtev samog okrivljenog lica ukoliko se postupak vodi za krivično delo za koje je zaprećena kazna zatvora 3 godine ili više. Dakle, to nisu dve iste stvari. Jedna od stvari koju bih hteo da napomenem, zato što se često javlja
neka vrsta greške ili nerazlikovanja između te obavezne odbrane i odbrane siromaštva. Što se tiče onoga što bi bilo interesantno dalje, vezano za same dokazne radnje i za samo dokazivanje. Po novom zakonu postoji nešto što se zove paralelna istraga. Dakle, okrivljeni i njegov branilac imaju pravo po zakonu da sami prikupljaju predmete i izjave lica koje bi mogle poslužiti kao dokaz u krivičnom postupku, sa jedinom obavezom da o tome obaveste tužilaštvo. To je ustanovljeno i uvedeno kao neka vrsta pomoći okrivljenom u smislu jednakosti oružja, tužilaštva i odbrane, iz prostog razloga što tužilac iza sebe ima čitav državni aparat, ima policiju, dakle, nije samo policija, na policiji je apostrof u samom krivičnom postupku, zato što policija ima odgovarajuće službe, odgovarajuće materijalne, tehničke, kadrovske uslove za obavljanje svih radnji, za veštačenja, za dokazivanje i tako dalje. Međutim, nije samo policija, svi državni organi imaju obavezu da na zahtev tužilaštva dostavljaju isprave, predmete, obavljaju radnje koje bi služile dokazivanju krivice. S druge strane, odbrana te resurse nema. Tako da je kao neka vrsta paralelne istrage uvedeno i to pravo i ovlašćenje branioca u krivičnom postupku da od određenih lica koje imaju saznanja koja bi mogla poslužiti odbrani uzima izjave, čak da te izjave budu u pisanoj formi i one se mogu koristiti u toku krivičnog postupka radi razjašnjenja iskaza koji su od strane tih lica dati pred tužilaštvom ili pred sudom u fazi glavnog pretresa. Takođe, odbrana ima pravo i da uz odobrenje držalaca prostorija ulazi u određene prostorije gde bi se mogli naći predmeti ili neki tragovi koji su od interesa za odbranu. Što se tiče primene samog tog instituta, to još uvek nije zaživelo. Opet kažem, za tako nešto potrebni su definitivno neki veći resursi koje za sad branioci nemaju. Na tragu toga je donet negde 2010. godine i zakon o detektivskoj delatnosti, tako da se bukvalno ta neka privatna istraga uslovno rečeno uvodi, gde bi možda okrivljeni mogli angažovanjem bukvalno privatnih detektiva u sklopu tog zakona i u skladu sa njihovim ovlašćenjima koje po tim zakonom imaju, da pribavljaju dokaze koji bi bili u njihovu korist. Činjenica jeste da je zakonom propisana obaveza tužilaštva, policije i svih organa predkrivičnog i istražnog postupka da pribavljaju dokaze kako u korist odbrane, u korist tužilaštva, pardon, tako i u korist okrivljenog. Znači da se ti dokazi cene i sa aspekta tužilaštva i sa aspekta okrivljenog. Međutim, u praksi, to ćemo već kroz razgovor videti sa kolegom Duzlevskim, moja neka iskustva su da je ipak tužilaštvo stranka u postupku i da će tužilaštvo naravno sve što bude pribavilo više koristiti da bi opravdalo optužbu u odnosu na ono što bi možda koristilo odbrani. Tako da u tom nekom delu možda će u perspektivi se pokazati da bude nužna zakonodavna reforma ili kako već bude, ali to je deo, znači, koji bih ja apostrofirao kao nešto gde mislim da je ta jednakost oružja koja se pokušala provesti kroz zakon malo narušena. Hvala najlepše, kolega Mitiću. Prva pitanja su već počela da pristižu, ali pre nego što pređemo na taj deo našeg današnjeg događaja, ja bih želeo da uradim dve stvari. Prva je da pitam današnje sagovornike da li nakon prvog kruga žele neku repliku ili dupliku, a drugo, iz vaših izlaganja ja sam formulisao dva pitanja. Pomenuto je da postoje sporazume o krivici. Izveštaj o radu javnih tužilaštva za 2019. godinu pokazuje porast broja sklopljenih i odobrenih sporazuma o krivici, pa bih zamolio sve naše sagovornike da malo građanima približe kada se postiže sporazum o krivici, kakva je uloga suda, tužilaštva, kolegu Mitića,
da li je to neki novi trend u advokaturi da se okrivljeni i klijenti, da im se sugeriše da idu na sporazume, prosto da osvetite tu stranu našim građanima, jer kao pojam počeo da se pojavljuje u javnom diskursu, ali imam utisak da još nije do kraja sa svih strana osvetljen. Možete redosledom koji vi želite. Koleginice Gočmanac, da li biste vi želeli? Tačno je da je sada već unazad par godina sve to sada izraženije. Sve češće imamo slučajeva sporazuma o priznanju krivice koje okrivljeni zaključuju sa tužiocem, a koji posle dolazi pred sud radi verifikacije, odnosno prihvatanje ili ne. Ja mislim da su okrivljeni, a posebno poučeni verovatno od strane svojih branioca vezano za to šta ih sleduje tokom postupka, koliko taj postupak može dugo da traje, u krajnjoj liniji da košta, i svi oni znaju koja je zaprećena kazna i šta mogu za određeno krivično delo koje im se stavlja na teret da dobiju, tako da kažem, kakvu bi kaznu dobili ukoliko bi bilo neko regularno suđenje. Verovatno su svi oni okrivljeni koji su prihvatili da sačine sporazum o priznanju krivice našli neku svoju računicu, kao što je i tužilaštvo u krajnjoj liniji našlo računicu, jer moram da napomenem da je krivični postupak jedna skupa stvar. Tu se angažuje mnogo ljudi, mnogo lica, mnogo resursa, počevši od tužioca, prikupljenja svih dokaza, pa potom kroz krivični postupak koji traje, koji se onda nastavlja pred sudom i koji teče kroz glavne pretrese, gde to može da traje dugo. I u krajnjoj liniji oni su, većina okrivljenih je svesna da su izvršili krivično delo i znaju otprilike čime tužilaštvo raspolaže, da li tužilac ima, da li je kvalitet dokaza koje tužilaštvo poseduje takav da može da, kako bi se upustili u pretres i da to dođe pred sudom, dovelo do osuđujuće presude. Još nešto što je bitno, tu se sačinjava sporazum, tu i tužilaštvo čini ustupke okrivljenima, pa onda je to i ponuda sankcije u tom slučaju blaža u odnosu na predlog koji bi išao ako bi došlo do optuženja. Tako da mislim da je to jedan dobar trend u našem zakonodavstvu koji treba podržati i koji u krajnjoj liniji dovodi do rasterećenja i suda i tužilaštva, a od toga imaju koristi i okrivljeni koji u tom slučaju dobijaju po pravilu manje kazne nego što bi dobili da je došlo do glavnog pretresa i izricanja presude. Postoji još jedna stvar koja se često koristi u sudu. Ukoliko dođe recimo do optuženja, ne sačini se sporazum iz nekog razloga, na glavnom pretresu vrlo brzo okrivljeni shvati u kakvoj je situaciji, bude mu jasno da tužilaštvo raspolaže validnim dokazima koji nesumnjivo bi doveli do osuđujuće presude, i često se dešava da još na prvom glavnom pretresu, iako je podignuto optuženje, okrivljeni prizna izvršenje krivičnog dela i tada sugeriše da se eventualno postigne nekakav dogovor ukoliko postoji mogućnost nekog ustupka vezano za krivičnu sankciju. U tom slučaju izriče se presuda, sud donosi presudu na osnovu samog tog priznanja okrivljenog, ukoliko, kao što je rekao kolega tužilac, dokazi kojima raspolaže sud u spisima predmeta nisu u suprotnosti sa samim priznanjem okrivljenog
i ukoliko ti dokazi potkrepljuju njegovo priznanje da je krivično delo koje mu se stavlja na teret on izvršio. Ja mislim da je to, da benefite od takve neke prakse imaju ne samo sud, već i tužilac i, kao što sam rekla, pre svega okrivljeni, jer krivični postupak je skup postupak, naknade za branioce koje okrivljeni u većini slučajeva moraju da imaju ako je u pitanju obvezna odbrana, ali kao što je kolega advokat rekao, retko se dešava da okrivljeni u krivičnom postupku dođu bez advokata, jer prosto imajući u vidu ono zaprećene kazne, ono što im se pre, u izvidu što im se preti, ih tera na to da imaju stručnu pomoć od strane advokata. Tako da se skraćuje vreme trajanja krivičnog postupka, smanjuju se troškovi. Ako se desi da je u nekom krivičnom postupku imamo i oštećenog koji ima pravo na punomoćnika, kada dođe do osuđujuće presude, okrivljeni će snositi troškove tog postupka. Tako da će on, pored toga što će platiti neke troškove koji su nastali pred tužilaštvom u toku dok je bilo postupak prikupljanja dokaza, kao što su recimo razna veštačenja, ne znam, bilo medicinska, saobraćajna i drugi, recimo veštačenja, razna neka druga, on imati troškove koje nastanu pred sudom, koje nekada mi plaćamo iz budžeta, koje mi uvek platimo iz budžetskih sredstava, ali te troškove mi potom, ukoliko je osuđujuća presuda, prenesemo na okrivljenog. On bi u tom slučaju, pored svih tih troškova, bio obavezan da plati i troškove punomoćnika oštećenog, ako je oštećeni imao punomoćnika tokom suđenja. Hvala najlepše, koleginice Gočmanac, na iscrpnom i ilustrativnom primeru i izlaganju. Mogu ja da dodam nešto? Kako da ne, izvolite, kolega Duzlevski. Samo da se ubacim, pošto je ovo opet tema koja i tekako interesuje tužilaštvo. Najpre, svakako da se radi, znači, o alternativnim krivičnim sankcijama koji su uneti u naše krivično pravo upravo da bi se postigla veća efikasnost pravosudnog sistema, da bi se rasteretili sudovi i tužilaštva, i to je nešto što je nesporno. Ono što mora da se naglasi, da svakako zaključenje sporazuma jeste jedan vid ustupka i prema okrivljenom, ali on ne bi smeo da ide na štetu, da kažemo, apstraktnog tog pojma pravde, odnosno interesa samog oštećenog, i svakako da bi o tome trebalo voditi računa. Sa druge strane, naravno da ovo što su i kolege rekli, neću da se ponavljam, ušteda za uopšte resurse koje država ulaže u gonjenju učinilaca krivičnih dela i te kako se štede ovim sporazumima. Sporazum se, dakle, može zaključiti do završetka glavnog pretresa, to nismo rekli. I svakako sud u praksi, dakle, sud u najvećem broju slučajeva, dakle, potvrđuje taj sporazum i vrlo retko dolazi do odbijanja takvog sporazuma, ali, kažem, to je i koleginica iz suda rekla, dakle, sudija, da takvo priznanje ne sme biti suprotno drugim prikupljenim dokazima. Na to bih naglasio. I ako mogu da iskoristim samo da eto, delimično repliciram mom kolegi advokatu vezano za ovu istragu, odnosno jednakost oružja, dosta se na tome potencira još od, da kažem, izmena ZKP-a, da li je sada, uglavnom se okrivljeni advokati logično žale na to da tu ne postoji stvarna jednakost oružja, odnosno da je ona samo prividna. Delimično se s time slažem. Na jednoj strani je, naravno, čitav državni aparat na čelu sa tužiocem, a na drugoj strani je pojedinac koji ima svog advokata. Međutim, treba imati u vidu da upravo to, ja insistiram na tome da javno tužilaštvo i mi kao postupajući tužioci moramo da menjamo svoje svesti, da svakako istragu sprovodimo i prikupljamo dokaze i utvrđujemo činjenice, kako one koje idu na štetu okrivljenog, tako i one koje idu u korist okrivljenog. Jer rizikujemo na kraju krajeva, i to je ono što ja pozdravljam sa novim ZKP-om, da svakako sa tim
povećanim ovlašćenjima koje ima sada javni tužilac u svojim rukama, svakako dolazi i daleko veća odgovornost. Odgovornost, kao što smo i rekli, za te dokazivanje optužbe na njemu i svakako da svaki dokaz koji je pribavljen i svaka činjenica na koju se tužilac u svojom optužnom aktu poziva, mora biti i, da kažem, dokazan, potvrđen pred sudom. U suprotnom, rizikujemo oslobađajuću presudu i rizikujemo da onda troškovi po budžet budu samo veći. Tako da, s te strane, naravno, slažem se s kolegom da paralelna istraga, ako govorimo o tome, koju predviđa ZKP i koji, dakle, naš zakon u stvari predviđa neku jednu vrlo apstraktnu mogućnost okrivljenom da sam poziva svedoke i da ih ispituje, odnosno da predlaže njihovo ispitivanje, da prikuplja materijale i dokaze koji ide njemu u korist. Naravno, to se odmah postavlja pitanje da li je to moguće s obzirom da to može biti, na primjer, uticaj na svedoke i razlog za pritvor, vrlo ovako jedna delikatna stvar. Međutim, kažem, postoji pravni mehanizam za jednu posebnu zaštitu prava okrivljenih i odbrane uopšte u toj fazi istrage, a to je da se može prigovarati, dakle, kažemo, odluci tužioca ukoliko on odbije da izvede neki dokaz koji predlaže odbrana. O tome će naravno odlučiti onda sudija za prethodni postupak. Eto, to je nešto na što sam ja želeo samo da ukažem i dodam u stvari na izlaganje svojih kolega. Hvala vam najlepše, kolega Dozlevski, što ste osvetlili tu stranu koja nama, koji se ne bavimo svakodnevno krivičnim postupkom, nije tako jasno vidljiva. Evo, kolega Vitić, vidim, traži reč. Čuli smo kakva je kalkulacija suda i tužilaštva. Izvolite, kolega Mitiću. Samo zamolio da uključite mikrofon, molim vas. Bilo je bolje da ga ne isključujem. Opet replika na repliku, samo kratko, neću dugo. Naravno, konstruktivno. Raduje me u suštini da tužilaštvo ovako razmišlja i to je tako i treba razmišljati obzirom na novu ulogu tužioca u novoj strukturi krivičnog postupka. Opet, kažem, osvrćući se na izlaganje kolege Dozlevskog, trebaće još vremena, definitivno, da prođe u pravosuđu, uopšte u pravosuđu sferi, kad se kaže o zakonu o krivičnom postupku, govori se, ovo je novi zakon. On je nov, mislim, od 2013. godine, 8 godina je prošlo kako je on donet, ali ako imate nešto što se primenjivalo 160 godina unazad, pa onda imate nešto što je sad uvedeno i što se primenjuje 7-8 godina, tih 7-8 godina je ništa, bukvalno. Znači, treba da prođe još vremena da bismo mi došli u tu fazu. Verovatno, kažem opet, da će trebati neka vrsta zakonodavne intervencije u smislu nekog povećanja ovlašćenja branioca u postupku, da možda on može prikupljati obaveštenje i preduzimati neke radnje na prikupljanju dokaza koji bi išli u prilog i u korist odbrani. Što se tiče, još jedno sama kratka primetba, recimo, ja sam imao u praksi da sam predlagao određene dokaze, meni to tužilaštvo nije odbijalo, ali jednostavno prećutalo. I u toj situaciji se može izjaviti prigovor sudi za prethodni postupak koji odlučuje o tome, naravno, ali kažem opet, znači nisu odbili, ali su oćutali jednostavno, kao da taj predlog ne postoji. Tražilo se neko veštačenje, bilo dodatno koje je bilo nužno s obzirom na smanjenu ili uračunljivost ili nepostojanje uračunljivosti osumnjičenog. A što se tiče ove prethodne teme o kojoj je bilo reči, što se tiče sporazuma o priznanju krivice, naravno da ih sad ima više iz prostog razloga što ih po prethodnim propisima nije uopšte ni bilo. Dakle, nije bilo moguće zaključiti. Mi kao branioci se odlučujemo na korak da savjetujemo svoje klijente, branjenike, znači okrivljene u postupku, da idu na sporazum o priznanju krivice onda kada vidimo da su šanse ili izgledi za oslobađajuću presudu veoma slabi. Tako da to su situacije gde se bukvalno radi kontrola štete i ide na to da se smanji eventualno kazna. Tako da činjenica je da je to i u interesu ne samo drugih učesnika u postupku, ne samo države što se tiče troškova krivičnog postupka, već i u interesu okrivljenog zato što možda na taj način može dobiti blažu kaznu. Mada se neretko dešava da tužilaštvo predlaže neku kaznu, a da se u sudskom postupku dobije manje od toga. Tako da to su i moja iskustva iz prakse. Hvala
Hvala najlepše, kolega Mitiću. Evo, pitanja se gomilaju, pa je vreme da krenemo u jednu novu odiseju. Pitanje broj 1, da li okrivljeni može sam da podnese zahtev za zaštitu zakonitosti član 483 stav 1 ili 3 ZKP-a? Da li bi neko hteo od vas? Mogu ja, ako dozvoljate. Izvolite, kolega Duzlevski. Ukratko, ne. Dakle, ne može sam da podnese. Svakako, ovaj zakonik naš kaže da zahtev za zaštitu zakonitosti može podneti republički javni tužilac, okrivljeni i branilac. Međutim, okrivljeni to može činiti isključivo preko svog advokata, dakle, preko branioca. O tome odlučuje Vrhovni kasacioni sud. Bitno je, dakle, da se u samom takvom zahtevu mora naglasiti šta je, da kažem, predmet tog zahteva, odnosno povreda zakona. Ovde treba insistirati na tome da se mora raditi o povredi zakona ili povredi ljudskih prava. U tom smislu se može citirati, opet, kažem, bogata sudska praksa Evropskog suda za ljudska prava i sve su češće takvi slučajevi pred Vrhovnim kasacionim sudom. Sa druge strane, ne može se napadati, uslovno tako da kažemo, ono što se tiče nepotpunog ili nepravilno utvrđenog činjeničnog stanja tokom postupka. Dakle, takav zahtev radi se, znači, o varednom pravnom leku, da naglasimo. Znači, on se izjavljuje protiv pravnosnažne sudske ili tužilačke odluke, to je važno reći, i dotiče se samo materije povrede zakona, bilo materijalnog zakona ili procesnog, ali svakako ne činjenica. Vrhovni kasacioni sud u tom smislu odbija zahteve ako govorimo o nepotpunom ili nepravno utvrđenom činjeničnom stanju. Hvala najlepše, kolega Duzlevski. Pitanje broj 2. Da li je zakoniti dokaz video snimak nadzorne kamere koji je preuzet bez naredbe ili bez saglasnosti i uopšte obaveštavanja optuženog? Jedna aktuelna tema i pitanje je baš onako postavljeno kako treba. Da li bi neko želeo, kolega Mitiću, kolega? Evo, mogu ja. Snimak nadzorne kamere, ukoliko se radi o snimku koji je sa kamere koja služi bezbednosti, gde je jasno istaknuto da se radi o snimanju, da se objekat snima ili ispred objekta se snima, a preuzet u toku krivičnog postupka jeste zakonit dokaz. E sad, bez saglasnosti optuženog, ukoliko se, kažem opet, ukoliko se radi o nadzornoj kameri nekog objekta, koji nije privatni objekat optuženog, apsolutno je zakonit dokaz. Dakle, na njemu se može zasnivati i optužnica i odluka suda. Hvala, kolega Mitiću. Pitanje broj 3 je malo obimnije, pa moram pažljivo da ga pročitam. Da li mislite da se propisima kojima je predviđeno da lica protiv kojih se vodi krivični postupak, dakle ne osuđena, budu unapred lišeni posla kojim se bave, zakonom predviđenih funkcija, sve vreme dok traje postupak, a praksa je pokazala da postupci često dugo traju? Preciznije, da li smatrate da se ti propisi kose sa prezumpcijom nevinosti propisanom Ustavom i da se okrivljenima protiv kojih je postupak u toku protivno Ustavu uskraćuje pravo na rad? I po dikciji pitanja meni deluje kao pitanje za kolegu Mitića, ali ne želim da prejudiciram. Pa upravo ja o tome razmišljam. Malo je široko postavljeno pitanje zato što ovde trebamo razlučiti neke stvari. Posledice pokretanja krivičnog postupka stupaju na snagu tek onda kad optužnica stupi na pravnu snagu. Znači, od tog trenutka pa nadalje se prema okrivljenom stupaju na snagu posledice optuženja. Jedna od posledica može biti i činjenica da se to lice udaljuje iz službe. Međutim, to važi samo za one profesije koje mi nazivamo regulisanim profesijama. Recimo, ukoliko bude pokrenut krivični postupak protiv policajca, on će biti privremeno udaljen iz službe u disciplinskom postupku koji je poseban postupak. On može ali ne mora biti udaljen iz službe. Ukoliko bude pokrenut krivični postupak protiv advokata, on može biti privremeno suspendovan.
Ukoliko, recimo, bude pokrenut krivični postupak protiv lekara za neko delo koje izvrši u službi, on, njemu se može privremeno oduzeti licence. Zašto? Zato što tu preteže javni interes. Jeste činjenica da postoji pretpostavka nevinosti sve do pravosnažnog okončanja krivičnog postupka. Međutim, s druge strane, postoji i javni interes da se taj neko, da mu se privremeno ograniči pravo na rad, obzirom da se bavi profesijom od pojačanog interesa za čitavo funkcionisanje sistema. To su ove profesije koje sam nabrojao. Što se tiče ostvarivanja prava na rad uopšte, ukoliko to neko lice okrivljeno u konkretnom krivičnom postupku radi u nekom industrijskom preduzeću i tako dalje, onda bi se možda i moglo govoriti o povredi prava na rad sa aspekta Ustava Republike Srbije. Hvala. Koleginice Kučmanac, da li biste vi hteli nešto vezano za prezumpciju nevinosti? Slažem se sa kolegom Mitićem u onim profesijama koje je nabrojao, koje su od nekog društvenog značaja većeg, a u situaciji kada optužnica stupi na pravnu snagu, može da dođe do suspenzije, da se suspenduje se često pravo na rad osumnjičenih, odnosno okrivljenih u postupku. U ostalim postupcima, koji, kada tako kažem, nekim regularnim postupcima, ne dolazi do okrivljeni ne gube pravo na rad. To što se protiv njih vodi krivični postupak ne znači da su izgubili pravo na rad, osim u slučajima ukoliko nisu, recimo, nije vezano za neku zloupotrebu koju su izvršili u vezi sa poslom koji obavljaju, iako se krivični postupak ne vodi u tom smislu. Shodno našem zakonodavstvu, svako je nevin dok se pravosnažnom sudskom presudom ne dokaže da je kriv, odnosno dok se ne donese osuđujuća presuda i kojom presudom se jedno lice oglašava krivim. Znači, tu bih sada mogla da govorim o onim slučajevima koji su medijski jako propraćeni, naročito strane tabloida, gde se zaista drastično krše prava okrivljenih, pa imamo situacije da ljudi, odnosno osumnjičeni, okrivljeni, zavisno od koje su faze postupka, ukoliko je javnost zainteresovana za neki postupak, budu osuđeni pre nego što suđenje zaista i počne i znatno pre nego što se presuda i donese. Dešava se da potom bude doneta u sudskom postupku oslobađajuća presuda koja bude pravosnažna, ali to potom ljudi koji su bili izloženi nekom takvom javnom linču kroz tabloide ili tako, ne dobiju odgovarajuću satisfakciju, jer se to posle i ne proprati na pravi način. Zbog toga je i po meni jako bitno da s jedne strane novine i štampa imaju pravo i sredstvo javnog informisanja na informacije takve vrste, ali treba imati meru u svemu tome, da te ljude koji su, protiv kojih se vode postupci, a za koje je javnost zainteresovana, unapred ne osuđujemo i ne provlačimo kroz sve te novine i kroz sve to što se dešava, tako da ih javnost osudi pre nego što zaista budu osuđeni, a kada dođemo u situaciju da dobijemo potom i oslobađajuću presudu, to za njih ne bude neka satisfakcija. Bude satisfakcija, ali oni ne dobiju pravilno i pravično zadovoljenje. Hvala vam najlepše, koleginice Kučmanac, naročito na ovome što ste možda za organizatora kandidovali jednu temu koju bih ja u kontekstu naše današnje teme rekao da postoje ljudi koji su krivi bez krivice, nakon što se provuku.
Sljedeće pitanje je za mene izuzetno zato što je pokazatelj kako treba voditi ove skupove i istovremeno za organizatora potvrda da ovi skupovi imaju smisla. Pitanje glasi kako sud ceni kvalitet dokaza i postoje li propisani kriterijumi? Da li biste hteli... Mogu ja to, izvoljavate. Izvolite. Sudija neće, ja sam uvijek za to da... Pa verujem da će sudija hteti, ali izvolite. Da, kolega. Dobro, ja ću onda ukratko samo da... Ne morate, ne morate, slobodno. Da. Dakle, ovako, što se tiče, ne postoje formalni kriterijumi za ocenjivanje dokaza. Naš sud, dakle, po zakonu, slobodan da po slobodnom sudijskom uverenju ceni, dakle, kvalitet dokaza, naravno ima i različitih dokaza, manje više kvalitetnih, oni se svakako moraju ceniti, to prvo mora biti reči samo o zakonitim dokazima, znači, sam dokaz, ukoliko je sam po sebi nezakonit ili ukoliko je pribavljen na protivzakonit način, mi kažemo da je nezakonit dokaz u krivično-procesnom smislu i da se na njemu ne može zasnivati odluka. To je razlog za predstavljanje jednu relativno bitnu povredu odredbe postupka i razlog za izjavljanje žalbe. Naravno, moguće je da takva presuda, ajde uslovno da kažem, opstane samo ukoliko bi svakako bila doneta. Dakle, čak i ukoliko dakle, bi takva ista presuda bila doneta i bez tog dokaza. Što se tiče, važno je napomenuti dakle, da u slučaju sumnje, to princip koji mi zovemo in dubio pro reo, dakle u slučaju svake sumnje, sud je dužan po zakonu da dakle, u slučaju sumnje određenu činjenicu ceni, odnosno dokaz u korist okrivljenog. I to je ono što eto, nama kao tužiocima često ume da stvori problem. Znači, to je ono ukratko. Postoji određena intervencija na što ja želim da ukažem u izmenama našeg krivičnog zakonodavstva kada govorimo o krivičnim delima, odnosno odredbama, to je relativno sveže. Pa, na primjer, tako imamo odredbe koje su značajno pooštrile kazne, imamo odredbe o višestrukom, takozvanom višestrukom povratu, odnosno pravilu tri udarca. To u određenoj meri vezuje ruke dakle, sudu i predstavlja jednu, da kažem, težnju da se upravo ograniči to slobodno sudijsko uverenje. Ja znam da dobar deo građana osporava da kažem, sudu tako jedno pravo, ali svakako ono postoji upravo zbog toga što nije svaki predmet isti. I mi, iako imamo istovrsno dakle, delo, postoje različite okolnosti izvršenja tog dela, različiti učinioci tog dela i svakako i sami dokazi koji su prikupljeni, tako da je tako načelo svakako nužno. U tom smislu, toliko bi za sada prepuštam ako sam nešto propustio ili rekao netočno, sudi da me ispravi. Hvala, kolega Duzlevski. Sad ovako, posle vašeg izlaganja, siguran sam da će koleginice imati nešto da kaže. Suviše izazovno, slobodno sudijsko uverenje, ograničavanje. Izvolite, kolega Kočmanac. Pa, sud svoju odluku zasniva na dokazima koji su izvedeni na glavnom pretresu i sud ceni nepristrasno sve dokaze koji su izvedeni, tako one dokaze koje idu na štetu i one dokaze koje idu u korist okrivljenog. Kao što je kolega tužilac rekao, u slučaju da sud ima neke sumnje u pogledu toga da li je u pogledu neke činjenice koja ide na bi štetila okrivljenom, sud će odluku doneti tako da svojom odlukom ne šteti samom okrivljenom. Postoji to čuveno slobodno sudijsko uverenje, kada sud ceni dokaze, šta je to što prevagne da sud donese osuđujuću ili oslobađajuću presudu. Znači, sud je u obavezi da sve dokaze detaljno ispita, da u presudi, u obrazloženju presude, da razloge zašto je poverovao iskazu o sumnji okrivljenog ili iskazima svedoka, zašto nije, da poveže te iskaze ukoliko ima pisane neke dokaze, isprave i to da sve te dokaze poveže i u sklopu svega toga da donese zaključak
zašto je odlučio i zašto je donao takvu presudu, zašto je presuda u krajnjoj liniji osuđujuća ili oslobađajuća. Ovo što je, što smo i ranije govorili o tome, sve dokaze, svi dokazi koji su izvedeni na glavnom pretresu, sve dokaze, bilo da je te dokaze predložio tužilac ili je dokaze predložila odbrana, oni za sud imaju jednaki značaj i jednaku težinu i samo od toga da li sud veruje nekom konkretnom dokazu i zavisi da li će dokaz prihvatiti ili ne i na tom dokazu zasnovati sudsku odluku. Hvala najlepše, koleginice Gočmanac. Sljedeće pitanje je pitanje za koje sam je emotivno vezan, ili to naslov moje magisterske teze, ali ću ja ipak sagovornicima ostaviti da odgovore. Pitanje glasi, da li se po vašem mišljenju reformaciju impeius može izbeći izvođenjem dokaza od strane suda bez predloga stranaka? Da li bi nekog želeo, koleginica Gočmanac, ja prosto, pošto je reformaciju impeius vezana za drugostepeni i višestepene postupke, nekako gledam u vas, ali ne prejudiciram, može neko drugi od kolega da odgovori na ovo. Možda kolega Mitić ili... Možda je ipak ovo pitanje za sudiju Gočmanac, obzirom da ja sam malo pregovorio o tome vezano za stari zakon i za novi zakon. Ja se još uvijek držim te priče. Ne bez razloga, iz razloga što mnoge sudije koje su po starom zakonu imale mnogo aktivniju ulogu. Dakle, ranije inkvizicioni postupak je podrazumevao veoma aktivnu ulogu suda, gde je sud mogao i bez predloga tužioca i branioca da izvodi dokaze po sopstvenoj inicijativi radi utvrđenja materijalne istine. Danas sveden na funkciju koju ima sudija u parničnom postupku. Dakle, sud može izvoditi samo one dokaze po sopstvenoj inicijativi gde postoji protivurečnost u već provedenim dokazima, znači gde je potrebno dodatno razjašnjenje i izjašnjenje, eventualno, ne znam, naknadno saslušanje svedoka, dopuna nalaza i mišljenja veštaka. E sad, tako postavljena definicija u zakonu daje mogućnost za šire tumačenje u zavisnosti od konkretnih okolnosti slučaja. Pa da li sud može to činiti? Iskren da budem, nisam ubeđen da može, ali pa s druge strane može i da se dogodi da kroz taj institut nesaglasnosti, odnosno protivurečnosti u izvedenim dokazima, sud na kraju i samo odredi izvođenje dokaza gde bi utvrdio drugačije činjenično stanje od onoga koje je u dotadašnjem toku postupka postojećim dokazima utvrđeno. Tako da to se može proceniti samo u svakom slučaju, konkretnom od slučaja do slučaja. Hvala, tako da kolega. Ne može se dati neki određen odgovor, to hoću da kažem. Hvala kolega Mitić. Koleginice Kočmana, da li biste hteli vi ukratko samo odgovoriti na pitanje pa da pređemo dalje? A ja se u principu slažem sa kolegom Mitićem, mada sud u izuzetno može da odredi izvođenje dokaza, ukoliko proceni da je potrebno da se neke nejasnoće otklone i neke stvari dalje razjasne. Međutim, na takvom dokazu, taj dokaz ne može biti presudan za donošenje odluke. Ukoliko bi taj dokaz koji bi sud, na predlog suda bio izveden, on ne može sam po sebi da dovede do osuđujuće presude. Znači, kao što smo već rekli, tužilac je taj na kome je teret dokazivanja. On predlaže dokaze, branilac je, odbrana je ta koja takođe predlaže dokaze koje bi opovrgle tvrdnje tužioca i dokazale krivicu okrivljenog. U određena prava ima i oštećeni, odnosno njegov punomoćnik. Sud je više tu kao arbitar koji se stara o tome da o toku krivičnog postupka, da krivični postupak teče neometano, da ne dođe do
zloupotrebe procesnih prava i procesne discipline i do nepotrebnog odugovlačenja krivičnog postupka. A ja mislim da je kolega tužilac rekao da, i to je tačno, da sud više ne utvrđuje materijalnu istinu s ovim izmenama ZKP-a, novog ZKP-a iz 2013. godine. Međutim, u određenim slučajima sud može da izvede dokaze. Hvala najlepše, koleginice Gočmanac. Pitanje broj 8. Samo sekund. Koja je razlika između istražnog i predistražnog postupka? Da li biste vi, kolega Duzlevski, hteli ili... Mislim da smo već donekle odgovorili na to pitanje. Dakle, predistražni, nema tako jasne razlike, zato što u praksi, da kažem, a s tim što je faza istrage, ona postoji dakle, samo za, da kažem, teža krivična dela, za ona dela gde je zaprećena kazna zatvora od 8 godina ili teža kazna, to moramo da naglasimo. Za lakša krivična dela vodi se skraćeni postupak i nemamo donošenje naredbe o sprovođenju istrage i formalnom smislu istragu koja nas obavezuje, da kažem, odgovarajućim pravilama koje važe samo za istragu. Međutim, s druge strane, tad se preduzimaju takođe određene dokazne radnje koje prethode podnošenju optužnog predloga kao jednom specifičnoj vrsti, da kažem, mini optužnice. Što se tiče predistražnog postupka, dakle, on se vodi upravo da bi se ocenili navodi krivične prijave, prikupili potrebni obaveštenja, podaci, informacije koje će nam poslužiti i o tome naravno samim postupkom rukovodi javni tužilac. Te informacije će poslužiti javnom tužilacu da donese odluku da li će ući u tu sledeću fazu istrage. Što se tiče istrage, istraga bi trebala da se otvori već onda kada postoji najniži stepen osnova sumnje. Najniži stepen sumnje, to su osnovi sumnje. Naš je zakonodavac se odlučio da sad stepenuje, da kažem, sumnju, određujući šta to znači. To dakle znači da postoji barem posredni dokaz da je određeno lice učinilo krivično delo, odnosno da je nepoznato lice ako je istraga protiv nepoznatog učinioca, što je takođe jedna vrlo interesantna procesna situacija koja je omogućena ovim ZKP-om, a u praksi se jako retko koristi. Dakle, da je to NN lice, kako ga mi krstimo, učinilo neko krivično delo za koje se goni po službenoj dužnosti. Ja sam napomenuo, dakle, da sama, tu treba možda razlikovati dva pojma, to su pojam krivičnog gonjenja, koje dakle, otpočinje već prvom, svakom radnju koji je javni tužilac ili policija preduzela u cilju otkrivanja nekog krivičnog dela, odnosno učinioca, i svakako formalni početak krivičnog postupka, jedan od, da kažem, i redovana situacija počinjenja krivičnog postupka je donošenje naredbe o sprovođenju istrage. To je učinjeno i spušteno, da kažem, taj stepen ranije po ranijim zakonskim rešenjima, tu se zahtevala osnovana sumnja kao viši stepen sumnje. Razlika je, opet kažem, što tu već moramo da imamo jedan neposredan dokaz koji ukazuje na određeno lice. Ovde je pre svega da bi se zaštitila upravo prava okrivljenog u postupku. Pretpostavljam, mislim, da je to bila intencija zakonodavca. Zato što tužilaštvo ima obavezu da naredbu sprovođenja istrage, dakle, samog okrivljenog upozna o tome da se protiv njega vodi istraga, odmah pre, da kažem, preduzimanja prve dokazne radnje ili neposredno nakon, a najkasnije u roku od 30 dana od kada je javni tužilac obavešten od strane policije da je preduzeta prva dokazna radnja. Zatim, samo odvijanje te istrage je ipak više formalno i u tom smislu govorimo o obavezi, opet dužnostima koje ima javni tužilac, a to je da obavesti svakako okrivljenog prvenstveno njegovog advokata o dokaznoj radnji saslušanja njegovog klijenta, a zatim i okrivljenog i branioca da obaveštava o sledećim dokaznim radnjima, ispitivanju svedoka, veštaka, kao što smo rekli, uviđaja i u ostalom da omogući mnoga druga procesna prava koja stoje na jednoj strani kao pravo okrivljenog, na drugoj strani kao obaveza tužioca u tom istražnom postupku. Svrha same istrage jeste malo donekle drugačija, a to je da se na osnovu
tih dokaznih radnji, prikupe dokazi, utvrde sve relevantne činjenice koje će sada tužiocu biti na raspolaganju kada on bude donosio odluku o tome da li će podići optužnicu, dakle ući u sledeću fazu krivičnog postupka ili jednostavno odustati od krivičnog gonjenja. Hvala najlepše, kolega Dozlevski. Sledeće pitanje. Ako se okrivljeni nalazi u pritvoru, ima branioca, a u žalbu koju je izjavio je stavio zahtev da bude obavešten o sednici veća, da li je sud obavezan da obezbedi njegovo prisustvo na toj sednici? Da li neko želi, kolega Mitić ili koleginice Gočmanac? Ja. Pa, u situaciji kada se okrivljeni nalazi u pritvoru, sada imamo tu različite situacije. Ukoliko je u pritvoru u fazi ili je u pritvoru ili je pritvor određen iz nekog razloga dok je već u fazi glavni pretres, on može da traži da ima pravo da traži da prisustvuje sednici veća. Međutim, ne poziva se na sednicu veća, makar je praksa ovde kod nas. Jer veće, sednica veća, koje to je veće troje sudija, i u toj sednici prisustvuju samo članovi veća. I donosi se odluka na osnovu raspoloživih dokaza ili dokumenta u samim spisima. Ukoliko je samo ovaj moment, ukoliko je lice lišeno slobode po poternici u fazi glavnog pretresa iz razloga jer je bilo nedostupan sudu pa je raspisana prema njemu određen pritvor i raspisana poternica, nakon što lice bude lišeno slobode, o tome se obaveštava sud i to lice, odnosno okrivljeni, bude priveden sudu, sudiji koji ga saslušava o razlozima za određivanje pritvora. Znači, zbog čega nije bio dostupan sudu, zašto se nije odazivao na pozive suda i to se u tom slučaju njegovom, o tome se obaveštava javni tužilac, branilac okrivljenog koji može da prisustvuje, a ne mora, bitno je samo da bude obavešten. Okrivljeni se saslušava o razlozima za određivanje pritvora i u tom slučaju veće, KV veće koje o tome odlučuje, donosi rešenje da li će to rešenje kojim je pritvor određen ostati na snazi ili će rešenje o određivanju pritvora ukinuti i zameniti nekom drugom merom koja je za njega povoljnija, zavisno od toga šta okrivljeni ima da kaže zbog čega je bio nedostupan sud, recimo zabrana napuštanja boravišta, obaveza da se javlja policiji, da preda pasoš, da i tako, slično. Hvala najlepša, koleginice Gočmanac. Kolega Mitić, izvolite. Evo sam samo da dodam, ukoliko se radi o sednici krivičnog vanpretresnog veća koje odlučuje o žalbi koju je odbrana izjavila na rešenje o određivanju pritvora, tu se samo obaveštava branilac u sednici veća, čak u praksi se i ne dešava da čak ni branilac prisustvuje sednici tog veća, koju veće odlučuje neposredno na osnovu spisa. Dozvolite možda i ja da samo dopunim, ja ću više možda zakonsko rešenje, a svakako da je sudija više pozvana šta se dešava tu u praksi. Eventualno, ja, ako govorimo sad o žalbi na presudu, znači i o žalbenom postupku, ako je to bilo pitanje, mislim da je to odluka, da kažem, samog veća, ukoliko se smatra da bi prisustvo takvog okrivljenog koji je u pritvoru bilo korisno za razjašnjenje stvari, veće ga može pozvati, ali ne mora. Znači, to je diskreciono pravo suda. Hvala najlepše. I posljednje pitanje je, što bi rekli, konac delo krasi. Pitanje je da li je dozvoljeno snimanje policiji i po kom zakonu? Ja iz dikcije pitanja razumem da je pitanje da li je dozvoljeno snimanje ovlašćenih službenih lica prilikom postupanja, ali moguće da će neko od vas to pitanje shvatiti drugačije. Izvolite.
Evo, ja sam ga dvojako tumačio, da li je dozvoljeno snimanje od strane policije prilikom vršenja službene dužnosti, da li je dozvoljeno snimanje policajca prilikom vršenja službene dužnosti. Znači, možemo i ovako i onako. Pitanje je vrlo interesantno iz razloga što je neko vreme saobraćajna policija pogotovo imala instalirane kamere u službenim vozilama, pa je po nadzoru poverenika za informaciju od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti i po njegovom nalogu utvrđeno da policija nema zakonska ovlašćenja ni po zakonu o policiji da instalira kamere i da vrši tu vrstu nadzora. U međuvremenu je došlo i do izmene zakona o policiji, tako da su sada postavljene neke kamere i vidim nova vozila policijska sa nekim takvim uređajima. S druge strane, da li je dozvoljeno snimanje policajca prilikom vršenja službene dužnosti? Da, jeste. Jeste iz razloga što je, opet kažem, poverenik za informaciju javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti reagovao u takvom jednom slučaju i doneo rešenje, odnosno svoju odluku u konkretnom slučaju da policajci vrše službenu dužnost, državnu službu, obavljajući svoje poslove na zaštiti bezbednosti građana, samim tim su kao takvi podložni većoj kontroli javnosti i upravo iz tog razloga po stavu poverenika snimanje policajca prilikom vršenja službene dužnosti ne predstavlja kršenje toga zakona. Sad postavlja se pitanje kako će sud to tretirati sa aspekta krivičnog zakona, odnosno postojanja ili nepostojanja krivičnog dela nedozvoljeno snimanje i fotografisanje. Međutim, moj lični stav, to opet kažem, moj lični stav kao advokata jeste da tu tog krivičnog dela nema, upravo iz ovih razloga koje je poverenik za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti naveo u svojoj odluci. Tako da moj odgovor bi bio moj odgovor, dakle, da to snimanje jeste dozvoljeno. Hvala kolega Mitiću. Izvolite, kolega Zlenski. Repliciram. Ovako, iz moje neke dosadašnje prakse mogu da kažem da ovde sada mi govorimo, ako govorimo o nekoj sumnji na počinjenje krivičnog dela od strane službenih lica, ovde ovlašćenih policijskih službenika, po pravilu da bi sam postupak bio u potpunosti zakonit i da bi mi mogli da računamo na uspeh u tom postupku, ovde bi trebalo možda primeniti onome što danas nismo o tome možda načeli vrlo interesantno, posebne dokazne radnje. Postoji, dakle, tajni nadzor komunikacija, tajno praćenje i snimanje, što je dokazna radnja koja se može preduzeti isključivo po naredbi suda i u tom smislu bi takav dokaz bio svakako i zakoniti i bio posao kvalitetu, da kažem, dovoljan da bi mogli da dobijemo osuđujuću presudu. Što se tiče sad ovoga pitanja, to su pitanja koja su se bila vezivala i za snimke sa bezbednosnih kamera. U principu nije zabranjeno i takav snimak se koristi kao dokaz. Pitanje je naravno njegove dokazne snage. Samo snimanje, pa možda i prisluškivanje ili neovlašćeno fotografisanje, ovo što je kolega advokat rekao, više se odnosi, dakle, da ukoliko sam razgovor nije namenjen tom licu koje snima, odnosno ukoliko se fotografisanjem zadire u nečiji lični intimni, da kažem, život, osetno, i to je termin koji upotrebljava je zakon, osetno, onda možemo govoriti o postojanju krivičnog dela neovlašćeno fotografisanje, odnosno neovlašćeno prisluškivanje i snimanje. Tako da, to naravno nisu ovi slučajevi kada govorimo o snimcima bezbednosnih kamera i mi ih koristimo i tekako u našem svakodnevnom radu. Hvala najlepše, kolega Duzlevski. Koleginice Gučmanac, da li vi želite nešto da kažete? Pa ja bih se složila sa kolegama, znači, zavisno od toga, sve može da se tumači od slučaja do slučaja, u kom trenutku, kog i kada i za koje potrebe vrši snimanje, fotografisanje. A činjenica je da je krivično delo, neovlašćeno fotografisanje i da to zadire u privatnost lica koja su izložena takvom činu drugih lica. Hvala najlepše.
malo smo probili vremenski okvir, ali nećemo odstupiti od pravila lepog ponašanja pre nego što zvanično zaključimo ovaj naš događaj. Ja želim da pitam naše uvodničare da li nešto žele da kažu u završnoj reči. Poštujemo ovaj redosled završnih reči kao u sudnici, pa da tužilac dobije prednost. Pa možemo da napravimo i verziju ovaj predstavljanja koje sam ja imao na početku, pa da tužilac dobije prednost. Naravno. Izvolite, kolega Dozlevski. Evo ovako, prvo ja ponavljam, smatram da su ovakav tip, ovakav format obraćanja javnosti izuzetno potreban. Smatram da odnos pre svega naših građana prema tužilaštvu može biti samo bolji ukoliko i sami građani shvate da tužilaštvo, dakle i tužioci nisu neke babaroge i da to nije dakle jedan zatvoreni sistem, već upravo ljudi koji svakodnevno rade na tome da doprinesu uopšte bezbednosti svih građana, celokupnog društva i da pre svega mi smo toliko danas malo pričali o fokusu prava žrtava, dakle to je nešto što svakako ne samo prava okrivljenog je vrlo značajno i za sam krivični postupak, tako da u tom smislu ja pripadam onoj grupi, ajde da uslovno da kažem, mogu da sebe nazovem još mlađih kolega koje se zalažu za jedan otvoreniji pristup javnog tužilaštva građanima, za njihovo, da kažem, pravovremeno informisanje kako uopšteno o radu javnog tužilaštva, tako i o pojedinačnim predmetima, naravno samo u onom smislu i u onim granicama koji ne bi zadirali u interese istrage, odnosno prava učesnika samih postupaka. Tako da još jednom zahvaljujem se, ovo je moje prvo učešće ovde, ali u svakom slučaju iskustva su vrlo pozitivna i hvala vam na pozivu, rado ću se odazvati. Hvala najljepše, kolega Dozlevski. Sada dajem reč desnoj strani sudnici. Izvolite, kolega Mitiću. Zahvaljujem. Ja bih samo ukratko, naravno, apsolutno se slažem sa izlaganjem kolege Dozlevskog vezano za sam format ove diskusije ovde. U stvari, to je pre svega predstavljanje, a potom i diskusija na ovaj način. Približavamo građanima nešto što im nije baš bilo dostupno, izuzev ako se sami nisu našli u ulozi okrivljenog ili oštećenog, ne daj Bože, u krivičnom postupku. Tako da, veoma je važan segment života, kažem opet, u načelu je postavu kod nas osuđenja javna, međutim, ta javnost je veoma slabo zastupljena. Ona ne može biti neposredna kao u američkim filmovima, pa da nam građani sede kao publika u sudnicama i tako dalje. Ali mislim da mediji ne pokrivaju dovoljno, pre svega tu mislim na lokalne medije. U Srbiji ima 160 osnovnih sudova i isto toliko tužilaštava i 26 viših sudova, da bi medijska propraćenost rada sudova i tužilaštva bila nešto što na čemu bi trebalo raditi, kako bi se sudstvo i tužilaštvo uopšte, znači ceo taj pravosudni sektor i pravosudna sfera kao treća grana vlasti približili građanima. Dakle, oni znaju bukvalno šta im radi predsednik, šta im radi premijer, šta im rade poslanici, a ne znaju šta rade sudije i tužioci, uslovno rečeno. Tako da, meni je drago, ja imao sam prilike da upoznam tužioca koji deli moje mišljenje, tako da u mnogim stvarima, odnosno ja delim njegovo, da budem ispravni. Tako da mi je drago i nadam se da će ovaj format nastaviti da postoji ovako kako bi se upravo i približila cela ova sfera građanima. To je to. Hvala vam. Hvala na pozivu i drago mi je da sam učestvovao. Hvala kolega Mitić. A sada naša današnja justicija, koleginica Gočmanac, izvolite. Smatram da je jako bitno da se ovakvi forumi organizuju i to dovodi do toga da se šira populacija, građani upoznaju sa tim kako funkcioniše sud i kako funkcioniše javno tužilaštvo, dovodi do demistifikacije tih institucija.
Kao što su i moji sagovornici rekli, većina naših građana nema priliku da zna kako sud uopšte funkcioniše, kako funkcioniše javno tužilaštvo, osim ukoliko dođu u situaciju da se nađu kao okrivljeni ili oštećeni u krivičnom postupku. A život je takav i niko ne zna šta koga čeka i šta kome može da se dogodi, bilo lično nekome ili članovima najuže porodice ili prijateljima. Ono što je bitno i što građani bi trebalo da znaju, da se krivični postupak u Srbiji vodi, da se uopšte suđenje u krivičnoj materiji u skladu sa zakonikom u krivičnom postupku, koji je formalan i koji se striktno poštuje, da se poštuju sva prava okrivljenih, oštećenih i drugih učesnika u krivičnom postupku i da je zaista, to sam ubeđena, intencija svih sudija koji postupaju u krivičnom postupku da donesu presude koje su zasnovane na zakonu, na dokazima koji su zakoniti i da presude zasnivaju na dokazima u čiju su izvesnost sigurni. Tako da sam ubeđena da niko od mojih kolega svesno neće da donese presudu i da na štetu okrivljenog, ukoliko da bude i neće da nekoga osudi, a da ne bude siguran da je taj za kome je izrečena osuđujuća presuda kriv za ono za šta je i osuđen. Hvala koleginice Gočmanac na ovoj divnoj završnoj reči. Ja bih sad kao konferansije trebao da odjavim ovaj skup. Na početku želim da se zahvalim svima koji su ovo popodne proveli sa nama, na vremenu koje su proveli i pažnju koju su iskazali. Pozivam ih istovremeno da sledećeg četvrtka na istom mestu, isto vreme, ukoliko žele, isprate skup koji će imati jednu sasvim drugačiju temu pod naslovom kako možemo da dođemo do informacija od javnog značaja. Pozivam ih da prate sajt Otvorena vrata pravosuđa i da čitaju zanimljive tekstove na slične i zanimljive teme. Mojim današnjim sagovornicima želim da se zahvalim na inspirativnosti i toleranciji, a organizatoru na prilici i tome što mi je priuštio zadovoljstvo da budem deo današnjeg skupa. Sve vas pozdravljam i želim vam prijatan ostatak današnjeg dana. Prijetno.